Izuzetno je važno za svaku lokalnu samoupravu da uradi sve što je njenoj moći da se pripremi za dobijanje evropskih i srodnih finansijskih sredstava. Kad kažem srodnih, mislim na nemački KfW, mislim na mogućnosti francuske linije koje smo napokon uspeli da povučemo, mislim na mogućnosti koje otvaraju i Evropska investiciona banka, Evropska banka za obnovu i razvoj i Banka za razvoj Saveta Evrope, koja će biti mnogo čemu više uključena u naše finansijske tokove u godinama koje dolaze.